Da li mi treba fakultet danas za biznis, za posao? Šta bi ti rekao? Fakultet je samo jedna stepenica u učenju. Još uvek na svim ovim našim prostorima to je ono kao ulaznica da si pametan i da možeš nekim poslom ozbiljnijim da se baviš. Ništa drugo. Mladi koji slušaju ne znači da ne treba završavati fakultete jer im to treba kao neko opšte znanje. Ali suštinski fakulteti više u poslu nemaju neki značaj. To što se uči na fakultetu, to je forma, to je suština, to je temelj, a šta će stvarno svako od nas nešto u životu postigne, zavisi šta će posle toga da radi i kako će posle toga da uči. Jer da završiš fakultet i dve godine posle toga da ne učiš, džabe ti fakultet. U ovom našem poslu, ako ne učiš, mrtav si.